Ćao ljudi i dobrodošli u novu epizodu Dima. Danas sam se vratio iz banje, znači tri puta sam išao na more. Jednom u Crnu Goru, jednom u Grčku i sada u banju i vratio sam se. Pa ćemo nastaviti sa snimanjem, ali sutradan. Ja sam se umorio. Evo, kupio sam i... Joj! Ove sluške, lepe sluške, super, dobro, i nastavit ćemo sa snimanjem, znači bio sam mnogo odsutan, pa samo da vam se javim i ćao.